che ormai è un asek fino che recepta unine pofone tikuce. Kako je ovo dobro, čovječe. Da jedeš pa da se razvališ. Samo ljuska. Taman je slano kako treba. Znači nije potrebno ništa dosoljavati. Perfektno. Pozdrav, dobar dan. Dobar dan, dragi moji. Kanal Bakine kuhinje. Dobrodošli. Danas idemo s jednim slanim jelom, nešto što ćete vi sigurno praviti i što ćete obavezno probati, a to su punjene puhane tikvice. Nećemo ih ulju, nego u red. Da vidimo šta će nam biti potrebno. Tikvica 1 do 2 koliko želite. Nećemo ništa okvirno stavljati. Ja sam ovdje stavila jednu tikvicu da napunim koliko da vam to pokažem. Nešto suvoga vrata, možete nešto drugo, ne mora to biti baš suvi vrat, može neka šunkarica, može i neka salamica, može šta vi god imate, znači nešto suho mesato. Evo ja ću ubaciti, pošto imam i znači po jedan listić kulenja. Nećemo ničim mazati da nam to ne curi, znači samo ovako. Zatim tikvica jedna koju ćete oljuštiti, iseći na listići i posoliti i ona će fino ovako da omekne. Zatim ulja, brašna, prezle i jaja. Nešto najosnovnija, vjerujte, jako je ukusno. Aha, ako ne vjerujete, ostanite, družite se sa vašom bakom i dekom i naučite još jedan lep recept. Ako ovo znate, pravite mi društvo. Danas bit ću zaista srećna. Idemo, dragi moji, keceljice oko struka. A da, imam opet novu kecelju. I ja, pogled, ovo sam kupila. Neću da vam kažem. Ja skupljam te kecelje kao one što skupljam kravate. Ne, kaže, dobio na svadbi sve kravate. Ja nisam dobila, ali eto, volim da imam ti keceljica. Stalno se prvljam, uvijek po neka flekice ima. I bolje na keceljicu nego na odelu. Znači, keceljice oko struka i idemo, dragi mi, za časov napravite red, odmah uključite na 220 stepeni i to ćemo negdje oko 40 minuta, to će fino da se ispeče. Hoćemo li? Nije teško, jednostavno, a jako ukusno, a nije ni skupo. Rekli smo najjednostavnije što može da bude. Znači, stavljamo suvi vrat i stavljamo jedan list kulena. Preko toga idemo nov listić. Znači, ništa, mislite da će se to raspasti? Neće. Zato što ćemo ga spojiti sa jajetom. E sad, za razliku od pohonja koje je običajno, ovdje idemo prvo, znači, u brašno. Malo ćemo posuti koliko može i sa prezlama i u jaja. Vraćamo se u prezle sa strane i opet u jaja. To sad stavljamo u podmazan pleh. I tako sve redom dok ne završimo.
idemo u rednu. Evo naši tikvica, idemo u rednu. One sad neće nikud da pobegnu. Neće ništa da iscure mnogo. Rekli smo 220 stepeni, pa do jedno 30-40 minuta. Vidimo se, dragi moji. Evo tikvica. Bilo mi je potrebno 35 minuta na 220 stepeni. Znači, sad ćemo to izvaditi da se ne napije masnoće. Kako je ovo dobro, čovječe. Znači, nije potrebno ništa dosoljavati. Perfektno. Vidite. Sjajno. Čovječe, ja se dobro jedu bakre kuhije. Predobro. Eto, to bi bio predlog za jedan obrok. Kako ga možemo nazvati, može i za ručak, može i za užinu, može i za večeru, kako god želite. Ukoliko želite da izbjegnete ono pohvanje u previše količini masnoće, možete i ovako. Ljubim vas i molimo našeg dragog Boga da nam da podari zdravlja, da budemo samo zdravi, da nas sačuva od bolesti. Od bolesti i od nedaća. Molimo ti se, Bože, samo nas sačuvaj toga. To je za danas sve, dragi moji. Prijavite se na kanal. Hajde da vas vidim, da se prijavite. Nemojte se švercovati i gledati kroz pijuna. Znači, svi vi koji niste prijavljeni, vi se švercujete. Postanite deo ove velike zajednice. To vas ništa ne košta. Skinite aplikaciju i pišite vaše bake. Pišite, duše moje drage, samo pišite, pišite, a vidim da se masovno javljate, baš vam hvala. Ljubimo vas i čekamo sutra ujutru ponovo u 7 sati. Dođite, spavalice bake. Ako šali se bake, samo se vi naspavajte i odmorite. Organizam traži odmor i spavaću onoliko koliko mu je potrebno. Zato slobodno spavajte, opustite se, da vam se obnavljaju i ćelije, sve i nervi, da nećete ustati nervozni, već odmoreni. Čujemo se ujutro. Hvala vam za današnje druženje. To je predlog. Probajte.